Svima će nedostajati ova emisija. U Belu kući danas je ušetao Milan Milošević kako bi po poslednji put ovoj sezoni vodio svoju emisiju Pretres nedelje sa Milanom. Ova emisija je dobila njegov pečat po načinu vođenja Miloševića, pa je od početnog imena Pretres nedelje čak dobila i njegovo ime Pretres nedelje sa Milanom, jer je ponedeljak noć u Zadruzi postao nezamisliv bez ove emisije u kojoj se zadrugari i najviše rasklinkavaju i pucaju po šavovima. Milan Milošević je okupio zadrugare kako bi vodio poslednji Pretres nedelje u Zadruzi 5.